Agroturizam posljednjih godina u Sloveniji doživljava brz razvoj. Sve je više farmi koje pružaju gostisljsko-turističke usluge u skladu sa posebnostima svoje proizvodnje i područja gdje se nalaze, nudeći kvalitetne domaće proizvode i kulinarske specijalitete u ambijentu koji karakteriše mir, prirodne ljepote i doživljaj lokalne kulture i tradicije. Kod naše farme, turistične kmetije Štern preko Vačniku, bavimo se agriturizmom skoraj 40 let, znači sad smo mi že druga generacija. Uh, živi nas uh, na farmi tri generacije, uh, starci od mog suproga, mi s dva s suprogom in naš, uh, naše dvoje djete. Uh, kmetija farma je velika trideset uh, šest hektar od toga dvajset štiri hektar šume, ali imamo i dvanajst hektar uh, travinja za životinje, za silažu. U ponudi ovog gazdinstva uživaju brojni turisti i nemali broj domaćih gosti u koji vikende se više provode na ovakvim mjestima. Domaćini kažu da se od ovog biznisa može lijepo živjeti. Gledamo da kuhamo sezonski, tako da nije baš meni uvijek iste. Ali opažamo, da ljudje vole naš domači eh, hleb, eh, naše suhome snate proizvode, eh, da jako zelo radi in ponesejo kakršno kolbasico s eh, seboj kuči, eh, da eh, imajo radi eh, govedino našo, iz našega hleva in ova gibanica kolač od, od skute, od sira, je u ovoj regiji jako poznat kod nas. Tako mala zemlja, toliko mnogo dobrih vina, bio bi najkraći opis stanja kada su u pitanju bijela vina i Slovenije. Slovenija je stekla imidž vinarske države prvenstveno zahvaljujući izvrsnim bijelim vinima koje su svoje mjesto našla u respektabilnim vinskim vodičima i prestižnim restoranima širom svijeta. Slovenija je vinorodna dežela, to znači imamo 16.500 hektara vinograda. Poprečno ima vinograd, vinogradnik, samo pola hektara vinograda. To znači imamo puno malih vinogradara. Slovenci su na vrijeme shvatili šta zaštita geoporijekla donosi proizvođačima ali i države, tako da je na njenoj teritoriji do sada zaštićeno 27 proizvoda, a još su dva u procesu dobijanja sertifikata.